bude svećani, dragi moj predstavnik. Večera na istinu, najistinu. Mnogo mi je drago i milo. Evo što pred vas nastupili su mojte mnogo dragi prijatelji i kolegi, Dac i Aleksandar. Da go cenime i da go sakajme ono što ga imamo predstva. Na istinu mi je mnogo prekrasna. Lepo pozdravam svite.